I čao svima drugari, Straban ovdje, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Arsenalom. Stigli smo do Liverpoola, sam kraj prelaznog roka zimskog, ljudi imamo još 3-4 dana i toliko nam je preostalo da peto rasprodamo tih par igrača što imamo ili da ih pošaljemo na pozajmicu. Što se tiče kalendara, imamo Liverpool pa Bournemouth revanš baš na posljednji dan. To ćemo naravno simulirati i možda ispadnemo tu, ali vidjet ćemo kako će biti. Pa Stoke imamo posle toga, te tri utakmice ćemo pokriti ovdje i onda ćemo za sljedeću epizodu ostaviti Ligu šampiona. Samo da vidimo, možda ćemo i Cardiff uspjeti da simuliramo čisto malo da krenemo napred. U suštini ne volim da simuliram, ali tabela kaže da je Cardiff posljednji, tako da ćemo vjerovatno i tu utakmicu simulirati. Ljudi, kao što vidite, ovdje mi je iskočio ovaj Lukas, ako ga se sjećate, gličovan igrač, kao Lukas is going nowhere. U suštini neće nigde da ide iz Swansea, ne daju ga i tako dalje, i živo me zanima kakav je sada, ako bude htjelo da nam prikaže samo malo view player. Evo ga. Pa da li je moguće? 50 miliona čovjek koji je samo malo, da odemo tamo, koji je 60 rateovan, ne. 60 rateovan, ja mislim na početku kad se počinje, koliko je on napredovan. Pogledajte mu ocene, ljudi, da li je ovo moguće? Ovo je nevjerovatno, 50 miliona čovjek košta. Au, li Lukas, šta jedeš ti, sine? Što se tiče Liverpoola, Benteke, Balotelli se vratio i tako dalje, imaju dobre igrače. Lazar Marković, on je možda fino i napredovao, ali nećemo moći sada da ga vidimo. Desni bek. Opušteno može desnog beka da igra Milner, Joe Allen, Henderson, Pastore i tako dalje, nema Kutinja. Halilović je naravno tu, 14 utakmica, 6 golova, 2 asistencije, on će biti nezgodan, tu je Firmino i tako dalje. Ljudi, malo sam menjao generalnu formaciju, a Showers, nećeš ga samo sekund, ljudi, nećemo igrati po tome, Claudia ide može oblačno. Znači, stavio sam Sančeza sada na desnu stranu, tu mi se onako nekako pokazuje malo bolje, Geta će preći levo, Ozil u sredinu. Evo nas, ljudi, najmirat ima protiv Liverpoola, veoma važna utakmica da uhvatimo priključak sa Tottenhamom, mada ispred njih smo tu za jedan bod, znači ne smemo da kiksamo jer oni kako deluju ne mogu da ispuste bodove nikako, tako da ćemo morati biti fokusirani maksimalno. Naša formacija, idemo polako, nećemo ni napadački ni odbrambeni, čuvat ćemo loptu koliko možemo i čekati pravu priliku. Leva, evo odlične prilike, Sanchez, ide Alexis, možemo li ovdje da utaknemo, možemo, i ovo mora biti faul, pa mora biti faul. Upravo nam je živi zid prišao, sudija ništa nije uradio po tom pitanju, vidjet ćemo ćemo li moći da prebacimo ovdje sa Mesutom sada, Ozil. GC, dobar napad za sad, proći ćemo Kleina ovdje lako, GC, imamo Pogbu. Pogba se odlično krenuo, ajmo! Dobar! Videh. Zašto si Čeh izleteo, nije mi jasno. 1-0 za Liverpool, ljudi, ovdje smo morali da im uzmemo loptu. Dobar centar šut i Čeh u prazno, Hendu nije bilo teško. 1-0 za Liverpool, ljudi, evo problema. Evo Remzija, imamo Sančeza, odmah napad, Sančez! A, Pogba! A, prazan go, ljudi, šta vam je, spustite tu loptu! O Bože, šta se događa, vidi ovo! Evo dobrog napada ponovo, čekamo Ozila, protrči! Mesut, Ozil! Juuuuj! Evo greške, GC, leva, ovaj Ozil za Sančeza! Ozil krade loptu, evo sada prilike, ušli smo, Mesut, a šutni na vreme, Gece, evo ga. Evo ljudi, niko ne ume da šutne danas, bože, polu vreme, 1-0 za Liverpool. Samo se bojim da to nije jedna od onih utakmica kad nema šanse, što god da uradite, ne možete da pobedite, ali za sad deluje da je tako. Imat ćemo problem, ljudi, moramo krenuti ošto u drugom poluvremenu. Leva, odlično prolazi Lewandowski! Pogba, evo prilike. Evo prilike, Mesut. Joj. Dobar! Povratno za Ozila, može. Ozil,
Zal Lewandowskog, Pogba utrčava, Paul Pogba! Pogba, ukrali smo loptu, Pogba, imamo Gecea. Mario, Super Mario! I moramo nešto da menjamo, ljudi, tri izmene ćemo napraviti, 4-4-2, Diamond ćemo igrati, Žiru i Kembel u napadu, Volkot ide po strani, izašli su ovaj Pogba, Gece i Lewandowski. Prolazi Joel, ide Joel, imamo Žirua, samo ostani unutra, ide Kembel! Aleksis, evo ga Žiru, Olivier, Žiru trčava, ajde! I dalje traje, Koščelni, evo ga, baci, kome, dobro je, Gibbs, Mesut, pa što tako jako Gibbs? Strašno, ljudi, ja ne pamtim da sam ikad ikoga ovako izdominirao kao sad Liverpool. Znači, razvalili smo ih i levo i desno i kroz sredinu, ali ne, ne može to da uđe. Tačno, pa ja sam rekao, tačno se vidi da će i ovaj tekma biti potpuno skriptovana i da neće moći da uđe lopta, šta god mi uradili, naravno, Mignolet u stilu Kana i ostalih legendi, skidao je sve živo, on igrač utakmice. I evo nas već kod Bormuta, ništa se interesantno nije dešavalo, ljudi, izvršćemo drugu ekipu, igramo kod kuće do duše, nadam se da neće biti većih problema. Bellerin igra umjesto Chambersa koji je i dalje povređen, ajmo da skipujemo. I na penale, jadna majko, 4-3 smo pobedili na penale, Koščelni i Kembel su postigli golove. I evo ljudi, 7 sati do kraja, ništa se ne dešava, nikakva ponuda, ali Rodriguez je prešao u City za 120 miliona eura. 120 miliona! Prosto šokantno i neverovatno, i dalje ne dobijamo nikakvu ponudu. I evo ponude neke u kasne sate za Gnabrija, i to, bože, sačuvaj. Znači, EA, popravite prokletu igru, ja sad i da prihvatim da ga prodam, ne mogu, zato što je jedan sat ostao do kraja. Znači, ja ne mogu da verujem koji su to Indijanci. Popravite prokletu igru. I tako dovedeš igrača Ridžena Oterija, najvećeg potencijala mogućeg, i on opada jednu ocenu, a u stvari raste. I sad vi meni ovako lepo recite, je li ovo normalno ili nešto ja propuštam, otko znam, možda nisam u toku, ono, fazon, porasteš 5 ocena, opadneš jednu overall ili tako nešto, nisam trenutno u toku, ali eto, u suštini Aaron Scott sa 71, sada je 73, iako napreduje. I idemo na Stoke, ljudi, sa ovakvom ekipom, Scott će dobiti šansu, odmorit ćemo Koščelnog, Kokelan će igrati, Kembel ulazi levo umjesto Gecea i mislim da je to to. I evo nas protiv Stoka na Britaniji, ljudi, lepo vreme, sve dobri uslovi za pobedu, ali videli ste protiv Liverpoola šta može da se desi, nadam se da se to neće desiti. I ovde bitan je taj prvi gol, što pre da ga damo, i posle već nije ni toliko bitno, samo da daj, eto, prvi gol uđe. Idemo polako, stavit ćemo blagi attacking. Evo greške, leva za Joela, imamo Sančeza, bacimo, evo prilike, Pogba ode, ode Paul Pogba, ode Pogba, ode Pogba, tako je bre, uđi, jebem ti. 1-0 ljudi, Paul Pogba u pravom trenutku, samo mi je bilo bitno da damo taj prokleti gol. Odličan pas i kakva završnica Pogba na 1-0. Možda prilika za kontru, Mesut izbija sada. Imamo Pogbu, čekamo Pogbu. Mesut, hoćemo li unutra, hoćemo, imamo Joela. Joel, vidimo Pogbu, Pogba, tako je! Otvorio se Stoke iznenađujuće malo i dosta prostora ostajalo pozadi i staloženo, smireno, nismo žurili da šutamo, snimili smo situaciju i Pogba je potpuno sam ostao. Drugi gol Pogba, ljudi, 2-0. Dobar.
kako dobar centar šut Šaćirija na Diufa, potpuno je sam ostao na toj strani i odmah su smanjili ovo, ne volim nikako, ali šta da se radi, potpuno je sam, sa Godinom sam ja malo preizašao iz nekog razloga. I poluvreme ljudi na Britaniji, 2-1 za Arsenal. Kao što vidite, nije ni bilo puno šansi, bukvalno iz dve šanse smo dali dva gola, oni su smanjili iz jedne dobre šanse, tako da ovdje ništa još uvek nije gotovo. Kembar nam je prilično umoran sada, tako da ću ga izvesti, ući će nam, ubacit ćemo Volkota. Evo nas ljudi u 70. minutu, ništa se ne dešava, trenutno ne znam šta je problem, ući će Leroy umjesto Sančeza i u sredinu ćemo baciti Cazorlu, tu će Pogba. 70. je minut, bukvalno se ništa nije desilo, jako tvrdo i teška utakmica, bliži je čak Stoke da izjednači nego mi, potpuno me dominiraju u drugom poluvremenu i to moramo sada ispraviti. Volkot prolazi fantastično, Tio Volkot, imamo dosta prostora sada u sredini, Volkot uđi, tako je bre, Santi Cazorla 3-1, sada se mnogo lakše diše, odlična kontra, Volkot je sjajno povukao po toj strani, prošli smo ovdje, ušli unutra, videli Cazorlu i nije bilo teško. Leva. Odličan pas za Tija, samo da izdrži, imali snage Volkot. Volkot, Teo Volkot, kako ga je zavukao iskusno ovdje, ali leva, pogledajte ovaj pas. Nije bilo sada u pravom trenutku, Volkot bez snage je nekako uspio da se približi i kako je zavukao ovdje, plasirali smo. Fantastičan gol Volkota, Stoke se potpuno otvorio i sada nije teško. I kraj meča ljudi na Britaniji, velika pobjeda 4-1, jako tvrdo i ne baš zanimljivoj utakmici ljudi, uspjeli smo nekako da izvučemo 3 boda, Pogba je igrač utakmice sa 2 gola, gol Cazorle i Volkota, asistencija Ozila, Volkota, Lewandowskog i Campbella. Dosta igrača učestvovalo i u golovima i u asistencijama, to je super. Pogba je bio izvanredan, tako da idemo dalje. I velike ljudi, sada 75 rejtovan. I ljudi, pošto igrači nam ne idu sami, morat ćemo mi malo da radimo posao i da čistimo ekipu. Možemo dva igrača da šutnemo po prelaznom roku, koliko sam ja skontao, tako da ćemo mi to da uradimo. Gnabry je na transfer listi jer želi ugovor, razmišljam da li da mu dam još uvek ili ne. Mada možemo ga uvek predati, nadam se da ga možemo prodati. I odlučio sam Emiliana Martineza da prodam, to jest ne da prodam nego da otpustim, 440.000 poprilično ćemo platiti, ali imamo zaista dosta para, ne možemo nikako da ga prodamo, 25 godina, 66 rejtovan, neće nam on trebati. I Benakera ljudi, koji je onako solidan potencijal, razmišljam šta da radim sa njim. I da, ipak ću šutnuti Benakera, pregledao sam ekipu detaljno i nemamo koga drugog, za njega ćemo platiti 99.000 i mislim da je to to, više nećemo, da, više ne možemo nikoga da šutnemo, ali polako smanjujemo ekipu, bar na ovaj način. I idemo na Cardiff sada ljudi, što smo rekli da ćemo da simuliramo, izvodimo drugu ekipu i dalje je povređen Chambers, tako da će igrati vjerovatno Bellerin, da, ovdje ne bi trebalo da bude većih problema, ali ajde da sačekamo Žiru već u prvom minutu, 1-0, ovo je fantastično, samo bez povreda nekih, Cardiff je zakucan za dno tabele, tako da ne bi trebalo da bude nekih većih problema, ajmo skipujemo i ostalo je ladno 1-0, dobre, 3 boda uzeti. I ljudi, požalio me se sada i Elneny i on hoće veću platu, tako da sam odlučio da dam i Gnabriju i njemu. Vidite, Gnabri se bunio za 5 prokletih hiljada, pravi mi ovdje probleme, ali nema veze, sporadi krstim player će i ostati. I Elneny da damo, samo da ga nađem, da li sam ga prošao, evo ga Elneny, sa 70 na 80, nije strašno, imamo podosta para i ostaće squad rotation player. I to je to ljudi, kao što vidite, trka se nastavlja, mi Tottenham i dalje delimo bodove, tj. Delimo prvo mjesto, nama je bolja gol razlika i stoga smo mi prvi na tabeli. Tu je Liverpool, kao što vidite, uhvatio je priključak, tu je Chelsea, West Brom polako pada, vraća se Manchester City. Kako je Manchester City ovdje gdje jeste, ja ne znam, imaju Hamesa, Rodrigueza, sada imali su De Bruyne, ja mislim da je De Bruyne sada otišao.
uopšte mi nije jasno. Manchester je osmi, donji deo tabele Hull, Cardiff i Fulham. Strašno. Bar smo otpustili dva igrača, ako ništa, i na leto ćemo vidjeti šta ćemo raditi sa ostatkom. Ostavite like ako vam se svidjela i ova epizoda. Voli vas Trabano, pozdrav!